Gospodine Gutaj, dokle se stiglo što se slučaja Nazmi Mustafe tiče i zbog čega je on pritvoren? Pa Nazmi Mustafi za sada postoji sumnja od strane nadležnih organa da je počinio dve krivična dela iz člana 339 paragraf 1 i 3 i iz člana 345 paragraf 1. A iz početne dokazi koje ima u Euleks i koje ja sam ima mogućnost da vidim i od saslušanje direktno sa Nazmijom Mustafim, moja ubeđenje i moja konstatacija da je Nazmi Mustafi u pritvoru je nezakonito, nepravilno i da Nazmi Mustafi ili montirano ili postoji nešto drugo što ja ne mogu da znam, nit ne mogu sada da kažem dok traje istraga. Vi ste izjavili da je to, da se to koristi u dnevno političke svrhe. Šta to znači konkretno? Pa vidite, po izjavu Nazmi Mustafi, mene kao branilac, da je on bio, on ima u radu 3-4 slučajeva, teški slučajeva koje vrši istragu, a ako se to bude javno ti ljudi, onda se trese politika Kosova. I zbog toga ja sam rekao i kažem i danas da sigurno smeta nekome Nazmi Mustafi i Nazmi Mustafi ne treba da bude čovek gde je bilo do sada. I ja zbog toga kažem da je Nazmi Mustafi nevin čovek. Ja Nazmiju znam i kao tužilac Nazmi Mustafi znam. Ja sam bio njegov profesor kao učenik, Nazmi Mustafi znam kao dete. Znam i porodicu Nazmi Mustafi. I zbog toga ja sam dobrovoljno uzo da branim, pošto znam i rada i ličnosta i porodicu Nazmi Mustafi. Da li ima elemenata to što je Nazmi Mustafi iz manjinske zajednice, iz bošnjačke zajednice, nema ko da ga brani? Ja to ne sumnjam, pošto ja branim kao Nazmi Mustafi, bez obzira da li pripada bošnjačkoj nacionalnosti, da li albanskoj ili... Ja branim Nazmiju kao čoveka, kao profesionalaca, kao čovek ove države. A to ne bi za sada sumnja na ono, pošto ja nisam ga video do sada takvi elementi. Jedino mogu da kažem da Nazmi Mustafi je po mene, a i po dokazima koje ima javno tužilaštvo do sada, pošto je protiv Nazmi godinu dana vršena neka tajna istraga. Na tu tajnu istragu ne postoji ni najmanji element do sada, ja što sam vidio na zatev javno tužilaštvo. A šta ima, šta ja ne znam, ja ne mogu da kažem to. Ono što vidim, šta sam vidio i šta znam, Nazmi Mustafi je čist kao suze. Gospodine Gutaj, vi ste se juče sastali sa Nazmi Mustafi. Šta vam je rekao? Ja juče sam bio kod Nazmi Mustafi, bio sam i na početku već treći put što se sastajem sa Nazmijom. Juče dao neke papiri, neke izjave koje tražio od javnog tužilaca da da izjavu. A kad da izjavu, on će bude i za javnost i za sve. Važno da Nazmi Mustafi ima mnogo da se da, da i javnom tužilacu, da i pravnoj organima Kosova, da i za ovaj slučaj i za sve što se radi na Kosovu. Mislite da će politički čelnici da prihvate svoje greške? Pa sada, za sada ja ne mogu da kažem to, pošto istraga čini svoju. Vidit će se kasnije da li je Nazmi Mustafi je žrtva politike, da li je Nazmi Mustafi pogrešio nešto. Verujem da Nazmi Mustafi nije pogrešio, a volim da ne bude ni ono prvo. A vi ste dugo godina ovom poslu, šta sledi posle ovoga svega? Sada Nazmi Mustafi je određeno 30 dana pritvora. Ja sam napravio žalbu protiv svih razlozima koje sud tražio da Nazmi Mustafi da pobegne u inostranstvo, da Nazmi Mustafi ima svoje ljudi, ima tamo vamo. Ni jedan ne postoji to, razumeš? Ali sud ipak odlučio u vezi toga. Još nije odlučio, a po praksi Nazmi Mustafi treba da ostane mjesec dana u pritvor. Da ne da Bog da bude više, pošto ovi organi ili ljudi koje rade u pravosudne organe u javno tužilaštvo EU Lepsa, oni polako ide, ne žuri se.
Ako nam se žuri, nama, njima ne žuri. Ja kao advokat, kao branitelj, Nazmijev branitelj, tražim samo pravda da izađe na licu mesta. Bez obzira da li ide polako ili se žuri, mene mi treba Nazmi Mustafa da izađe čist. Nazmi Mustafa, znam da je velik čovek, znam da je Nazmi Mustafa mora da trpi ovaj slučaj, a treba i da trpi. Pošto Nazmi Mustafi, prema rečima, on što je mene rekao, kaže držim se, a tražim i od svi ljudi ko me poznaje mene, kaže da ne gubi povereni na mene, pošto jesam čist kao susu. Ja sam taj Nazmi Mustafa kom svi me poznaju, ja ostajem taj Nazmi Mustafa, bez obzira, kaže, da li sam u pritvoru ili nisam. Kako tumačite ovoliku, kako su rekli predstavnici bošnjačke koalicije, vakat, hajku na čoveka koji nije saslušan od strane medija i poziv na linč od strane pojedinih medija? Vidite, sad ja nisam slušao to ove, ali mogu da kažem da imate poverenje vi kao svi i kao manjina i kao ovaj bošnjačka zajednica, treba da verujete u našim organima, organima EU Leksa, organima pravde, pošto pravda mora da izađe tad kad nali na svoje mesto. Mediji ga optužuju, iz EU Leksa ga optužuju da je trebao da, pod nacima navoda, pobegne za Švajcarsku, da je imao vizu za Švajcarsku, da je imao vizu za Ameriku. Nazmi Mustafi ima pasoš, kosovski pasoš, ima i američku vizu, ima i Schengen vizu. Pošto Nazmi Mustafa, čovek koji je radio na više nivo, bio od glavni ljudi u javnotužilaštvu, specijalno javnotužilaštvo. I prema tome Nazmi Mustafi bio slobodan da krete celom svetu. Nazmi Mustafi nije namerao, ni bio namera da ide negde. Ima neke svoje probleme, porodične probleme. I na kraju, gospodin Gutaj, koje su vaše očekivanja od ovog slučaja? Kako mislite da se ovaj slučaj završiti? Iduće nedelje treba da se sasluša i svedoke i sam Nazmi Mustafi. Sve zavisi posle kako se razvijaju ove događaje i davanje izjave i sve ovo. Sve zavisi posle od Nazmija šta ima da kaže, da vidimo ove tajne istrage šta su ovo, šta mi ne znamo, to znaju samo EU Lex, a kad se pita Nazmija, kad daje izjave Nazmija, to se sve daju na vidilo. Onda vidjet ćemo kako šta dalje. Jeste vi optimista ili pesimista? Da nisam optimist, ja ne bi uzeo ovaj slučaj. Ja ne samo što sam optimista, nego verujem prvo u Boga, pa posle u pravosuđe, pa i u ljudima koje vrše ovu. Ja zahvaljujem sve što će biti sve u redu. Mislim da će biti sve u redu.